imaš neki problem, možemo nekako da ti pomognemo. Pa, nisam sigurna. Da, možeš sve da kažeš. Znate, cimerke su nekako odbojne prema meni. I meni je sve ovo novo i nisam sigurna da mogu se pomognemo. Zašto? Pa ne znam, navikla sam na svoj grad. Pa Leskovac je lep grad. Ajde, svi su to prošli, prvo je godin. Ma siš. Pa ni meni ništa nije bilo bolje, pa sam se navikao. Da. Da li želiš da čuješ kad sam ja prvi put došla? Može. Kad je trebalo da dođem u Leskovac, bila sam nekako plašljiva, nisam smjela da dođem. Bilo me je strah. Sjećam se, kao i učin da je bilo. Hajde, Isidora. Čerik, ajde, idemo. Idemo u Leskovac, ajde. Ajde, ne, rupavi, ajde. Ajde, moramo da idemo, ajde. Ajde, pazi, ajde. Idemo, moramo da idemo. Ajde, moramo da idemo. Šta si spakovala, si sve završila? Jes. Šta da imamo još stavimo? Pa sve smo stavili. Jesi sigurna? Da. Ili se sredi, opuči se i moramo da idemo. Isto tako je bilo i sa mnom i baš je bilo teško. Kada sam stigla u dom, uopšte nisam imala društvo. I onda sam upoznala Stefana. Evo, i dan danas je ljudi. Iako nam je bilo u početku teško, trebali smo se navikli. Stekli smo mnogo prijatelja, tako ćeš i ti veri. Idemo da popijemo jednu kafu. Pa mogu. Stvarno, ti kuvaš ti.